Krajini da podrži Pajiće. Ajde vidimo i Pašega Šobanovića. Šta kaže? Posle borbe ćemo malo odmoriti, je tako, sudija? Osvežiti se uz razne bende. Pa ćemo dalje nastaviti. Ovo je sedma borba, sedmi par! I ovo udar! Ne vrti, ne vrti, ne vrti! Ne vrti, ne vrti! Ništa ne vrti! Ne vrti, ne vrti, ne vrti! Je li gotovo Zoran Padiga u ruku? Evo pehar, evo jedan već, evo.